sindikalne akcije, koje sindikalne akcije ne više? A mi volimo iznenaditi. Štrajk, kako bi rekla, štrajk... Mi volimo iznenaditi, ja sam rekao i mislim da to dovoljno govori. Neće se sve samo na to da sjednemo u autobuse, dođemo na Markov trg, izgalamimo se i odemo u Kutinu. Mi, da bi vršili pritisak dalje, ćemo osmisliti ili smo već osmislili, ali vam sada to nećemo reći, i akcije druge vrste. Možda će neki od vas, možda će biti interesantno i provesti neki dan ili noć u gradu Kutini. Dozvolite da dok ne održimo centralni skup radnika, ne izlazimo sa tim van, ja i večeras idem u Kutinu i svakodnevno sjedimo i to pripremamo. Neki od vas će se možda sjetiti 98. godine, kada smo 72 dana se protivili kriminalne privatizacije, ili će se neki možda sjetiti 2001. kada smo išli u blokadu autoceste i kada je to bilo vrlo, vrlo žestoko. Dakle, ovo nisu prijetnje. Ovo su upozorenja, a ponavljam još jednom, neće se sve završiti sa nekoliko autobusa na Markovom trgu.